Ova sezonska radnica za ponos mislila je na sve, pa tako kanticu drži oko pasa kako bi obe ruke bile slobodne za branje. Berba malina je u punom jeku, vredni radnici još od ranih jutarnjih sati su među vrstama i na svojim pozicijama. Poznato je da malinari svake godine muče veliku muku kako pronaći dobre berače, kojih je sve manje, ali jednom vlasniku u Dragačevskom selu Milatovići baš se posrećilo. Milica Radulović iz Čačka u malinogrojima zapadne Srbije definitivno je beračica rekorderka jer je za jedan dan uspela da nabere čak 136,5 kg malina. Pre sam držala rekord od 130 kg za dan, a sada je on oboran i nabrala sam oko 6 kg više. Nije lako to ostvariti, ali branje počinjem ujutru 5, a završavam oko 8 sati uveče. Nisam pušač i retko pravim pauze, tako da kad se sve to uzme u obzir, rezultat ne izostaje. Jako je važno i kakav je malinjak i koliko je krupna malina da bi se ovoliko nabralo. Ne može to svaki dan, rekla je Milica.